Slušaj, čitaj i uživaj uz Radio D65. Posetite našu web adresu www.radiod65.co.rs. I vreme je da najavim poslednjeg takmičara u jubilarnom 10. izboru za prvi glas Srema. Jovan Bačić stiže nam iz Deronja i otpeva će ono što se spremlja na vreme svi pitamo. Kud se žuriš, hej živote? Ne žuriš, neći
Slušaj, čitaj i uživaj uz Radio D65. Posetite našu web adresu www.radiod65.co.rs.